Jel moguće? Posle svega što smo prošli zajedno, ti mene hoćeš da uvučeš u dramu. Brat! Ti sad hoćeš da me distrekuješ i da napraviš dramu zbog moje devojke. Šta? Ljubomoran si, a? Ajde, evo ti drama. Evo, psuj me, vređaj me, svi se tome smijemo. To je baš smešno. VTF! Nekad smo bili BFF. Nekad BFF. Snimali smo zajedno kad si imao 100.000. Sad imaš 1.100.000 pa kao, šta me briga za drugare? Jesi u tom fazonu? Ocenio sam ti pesmu, dao malo nižu ocenu i ti odmah uvredio si se, a? Čestitam, brate. Uspeo si da me uvučeš u dramu. Svi znamo da si bio u svim mogućim dramama. Da si drama queen. E pa sad ću ja nešto da naučim o drami. Otišao sam malo pre do biblioteke, gde čoda nikad nije bio. Još i ti čoda u dramu sad, a? I naletim na ovu knjigu. Kako napraviti dramu? A pogodi ko je napisao? Baka prase. Pa da vidimo šta piše. Bla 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 bla. Opa, šta treba raditi tokom drame? Pod 1, ošišaj se na čelo jer tako izgledaš opasnije. Izgleda da tu gubim. Vređaj ljude, upotrebi što više psovki jer je ljudima to smešno. Izgleda da i tu gubim jer ja sam family friendly, a kad ste family friendly u drami, to baš i nije toliko zanimljivo. Ti me sad izvređaš, ja nemam šta da kažem, čak mi je teže da editujem jer moram da bipujem svaku tvoju psovku, a uz sve to kad me izvređaš, ja moram da kažem samo prokletstvo. Pod 3, budi što glasniji, viči što više i unosi se što više u kameru. Sam sam to odabrao tako da neću da se žalim. Kako će ljudi da skontuju da sam ga isprozivao ako ne mogu da psujem? Ko je poet? Samo se oni slabiji žale. Kako da budem u drami s likom koji je bio u 300 drama? A ja nisam od tih koji se žale. Mama! Gledao sam klip. Dao sam ti jedan pregled, nažalost. Ali molim te samo za jednu stvar. Mariju drži dalje od ovoga. Ovo je između tebe i mene. Ona nema veze s ovim. Napravio si klip, Marija me isprozivala. E sad ću ja da ti isprozivam. Ekipu, dobar dan, dobrodošli u novi... Opa, gdje ćeš bicepse? Ovaj video nađe od Freestyle kanala u kom radimo reakciju na Bakinu reakciju. Dramatičan uvod, a? I mnogo duži nego što ste očekivali. Ja ga lepo ocenio, izgleda da Bata hoće novu dramicu. Pa hajde da vidimo šta je gospodin Bogdan Ilić, poznatiji kao Baka Pajser, a na YouTubeu Baka Prase, imao da kaže. Biću iskren, gledao sam ovaj klip, vrištao sam od smeha, tako da će ovo za mene biti Try not to laugh challenge. Imam 3 života, ako se nasmejem više od 3 puta, gospodin Pajser pobeđuje. Kao da uradim reakcije na balkansku scenu 2 i kao... Znate onaj njegov klasičan kontent, izbaci pesmu pa nedelju dana reakcije. Pa došao je moj red. Doveo ribu svoju da mi isprozivam pesmu. Neka smo bili svi like video ako hoćete distrek na Jotu i na njegovu ribu. Distrekuj nas, ajde distrekuj nas bre. Distrekuo bih ja tebe da znam da peva. I na njegovu ribu, znači nećemo poštedimo ribu, nećemo brat. Nisi ja Ajde, nemoj da psuješ više, mora bipujem svaku tvoju psovku. I sad će brat namerno u sljedećem delu, ako uopšte izbaci reakciju na reakciju, da psuje još više da ja moram da bipujem svaki put da mi bude teže da montiram. Gledajte Deja slobodno vreme. A gledaj ga. Gle što je gurno svoje papke u ove Armani papuče. Pajseru, pa ne idu čarape i japanke. Uvijek ja ocenjamo Baki pesmu, a thumbnail kaže užas. Čekaj. Upecao si se već na thumbnailu, znači naučio sam nešto. I to odavde. Strana 89. Napravi neki zanimljiv clickbait. Neka to bude ili na thumbnailu ili u naslovu videa. Neka to bude mamac za onog koji će već da uključi screen recorder i počne da snima reakciju na tvoj video. Uspešno. Dobrodošli u moj novi video. Uplašila si se da ne kaže. To je brate kada imitira Baku, ne može se ne uplaši, razumiješ? Bi Jotu otak. Aj što imam više subscribera nego što mi je veći. A ne! Ode prvi život, jel moguće da sam se nasmio na ovu glupu foru? Da Mariju sad prilače veliki biceps i realno, ona ne bi ništa tražila sa mnom jer vidio, nema ničega, samo duks. Dobro, sad može. Radimo još jedno ocjenjivanje, balkanski. Koliko jadna imitacija, usta nesposobna. A nemoj da mi psuješ!
Ne, jes jadna imitacija bila, imam sad bolju, čekaj, imam sad bolju. Ili ova bila bolja? Inače, ako se pitate šta je ono bipovanje... To je zašto non stop, čuj, ne mogu da ga imitiram! Jeste ekipu, vaš čovjek ovdje, danas radimo ATV, mrš to se zove imitacija. Ne mogu da verujem, znači ode i drugi život. Pap, još jedan život i gubim ovu dramu. Prepoznaj me sad, ko sam? Nisi me prepoznao pre toga, a? U tome je bila fora, majica mi je trebala za dobru imitaciju. Nove majice za parove. Poručite ih na bakaprase.com. Ne, sad si me zeznula. Samo jedna stvar, nemojte da kažete Džoti da se Marija i ja dopisujemo. Molim, ja ovako treba da saznam, a? Tačno sam znao da ima nešto. Pogodi šta, pa njen telefon je kod mene, sa mnom si se dopisivao. I ne mogu da verujem kakav si pačenik i šta pišeš. Ajde bre, prekinite vas dvoje da više da gledate moju pesmu. Da vidite šta je quality content. Pa ja da tražim quality content sigurno ne bih došao na tvoj kanal. Da? Molim? Molim? Šta? Okej, ja sam lajs. Znaš šta je flow? Ne. Nema veze, oceni ga. Nisam se nasmio, ne. Izgubio bih treći život, ode onda drama. Ne, mi smo iskusni. Kraj sa, žuta kuća! Au, brate. Koliko sam ja očeo s ovom gitaricom. Mi se loše njišu ovdje, ne sviđa? Mama, što se ti loše njišeš kad nas dvojica malo ono naše, a? Mi se kako igra. Znaš da nisam iskusan kao ti to mnogo bolje radiš, ali neću nikom da kažem. Ups. To mi reci bre! Ajmo biceps! Dobre! Aj što mi je već! Ne što mi je veći biceps! Nasmio bi se i na ovo, ali znam da misliš na svoj ego. Veći ti je ego, aj i biceps. Perverznjaci. Nije pravi član balkanske scene. Balkanska scena najbolja! Au, brate, ja znam da ti daješ nule za autotune, ali preko ovoga je morao da ide neki autotune. Brate, gleda, uši mi krvare. Visi mi ovo. Meni vidi visi. Tačno sam znao da ćeš da se nasmeješ na ovu foru, jer je slična onoj iz tvoje pesme Prvi keksić. Veni vidi, ajde mala viči. Tako nešto ide. Tačno sam znao. Znamo neku dvojicu. Koliko je failovalo ovdje. Rekla je da su full borađeri i najbolji ortaci. Ja ti nisam koleginica, ja sam ti devojka i ovdje bre. Dobro, ti si moja koleginica, životna saputnica. Ne, ovdje sam se izvukao. Ko youtuberi. Potencira se jedan, razumeš, neki lik, nego su svi... Tako sam je ovdje objasnio sad, slušao. Zato se zove balkanska scena, a ne bakina scena, jel? Mislim da je objasnio u kratkim crtama. Postiću ti sve, nisam ja Superman! Najantitalentovaniji par na svijetu. Nemoj da nas vređaš. Ti se ja Krišto ne znam da pevam bre, jeli? Ajde, beži, ne znaš da trčiš, bre, imaš krive noge, čovječe si, normalno. Jel vi znate da pevate? Ne znate ni vi, ne znamo ni Marija i ja. Onda ti bude zanimljivo koliko ne znaš da pevaš, da to postane smešno. Ili ti je smešno ili ne možeš da podneseš. Ima kvariš pesmu, nemoj pevaš ti. To si mi rekla. Mu reci bre, nema mi smaraš ortaka bre. Tako je bre, odbrani me. Znači sad shvatim da si ti moj drugar zapravo. Isprozivao si me, ali ti si moj brat. Izvini tata, izvinjam ti su Nikolino ime. Moj tata upoznao Nikolu i neće biti zadovoljan ovom ocenom. Opa! Bogdane. Mogli bismo da se u ovoj dramici zovemo po imenima. Ideja je, bukvalo te milujem glas. Čak i ako misliš da si sam, na YouTube-u imaš nas. Se osjećate milovano, iskreno? Osjećam se silovano, ne osjećam se milovano. Jeza, brate, jeza. Sviđa mi se Lazićev thriller ovdje, znači 10 za thriller. Njegova faca sve govori, ni ja ne znam šta je thriller, znači samo lupetam nešto. Gornje lage, donje lage, sve što sam naučio iz televizijskih šova, to sam upotrebio. Neću slušati šta više priča. Ekipo, to je bilo to što se tiče ovog videa. Vidjeli ste reakciju na reakciju. Danas ste me vidjeli u malo drugačijem izdanju. Nadam se da vam se to i svidjelo. Ako hoćete da distrekujem Bogdana, lajkujte taj klip, razvalite to subscribe-ume kako ne biste propustili ostale klipove, a mi se vidimo uskoro u nekoj novoj drami, jer po tome sam poznat. Jer naučio sam mnogo toga, do tad budite dobri i naporno trenirajte. Pozdrav!